svaki dan za vas se sprema video. Video. Svaki dan nešto novo snimamo. Snimamo. Svaki buraz dobro zna za last name. Skrrr. Only Berger. I burazir moj, dobrodošli na šem video Glorije Berger. Pa di si buraz moj, šta moj? Jel te dirako, a? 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 Razbit ću i buraz moj Balkan Tube Fest bilježni sam burazir moj. Glavno burazir moj, šta radimo u današnjem videu? Koliko vidite iza na krevetu, na tavatu, krevetu, šta? Na krevetu, ne znam pričati, ima jako puno majica. Danas ćemo probat staviti 100 slojeva majica. Znači, probat ću obuti 100 slojeva majica, ovo neka bude prvi sloj. Izaći katastrofa, neće to biti ni malo fashion, znači nikako fashion, ali nema veze. Prije nego što pređemo na ovaj video, ako želite da nastavim sa serijalom 100 slojeva, obavezno zakucite 5000 lajkova, pretplatite se na moj kanal, postanite dio obitelji Burazira, uključite ovo zvonce dole da primite ove svaki put kad izbacim novi video, to je svaki dan u 18 sati osim nedelje. I obavezno kupite moj merch, link je dolje u opisu, šalje se svima, apsolutno svima, ne samo Hrvatska, šalje se svima, samo slijedite uput u linku. Ok, ajmo reći, ooo, stari me povijek, uopće nešto dobro izgleda. Ok, prvo je to, ajmo početi mi kao ove uske stavljati i onda da ide sve šire i šire, jel? Valjda, kako ću si ja zeznuti kosu i sve, mislim nije da mi je dobra sada, ali... Ok, ajmo. Jedan, ovo je dva. Šta se, isto se može? Izgledam skeri zapravo. Dva. Imam ja puno ovakvih, sličnih. E, ako mene uhvati da je meni loše ili nešto, da ja ne znam. Trebam ću ja ovo skinut kasnije. Tri. Onda neću dođu do zraka kasnije. Nema šanse da dođu do zraka kasnije. Znači, nema šanse da dođu do zraka kasnije. Ovo je da učevite, imamo sve moguće boje koje su postavile tamo. Nema ovako kod vas u životu, kako život? Jel osjećate potres? Do kud sve osjećate potres? Ja osjećam svaki potres jer sam blizu Siska. Pa, osjećam sve, stalno sam potresena. Jeste brojali, montaža, jesi brojali, nam pojma što ovim brojali. Glavo, dajte mi ruke. Ne znam koliko vidite, ali žila, žile mi su mi, pogledajte ovo, koliko me steže. Koliko me steže, znači ja ću sad usred videa postu nesvijest, niko neće ni znat. Niko neće ni znat zato što me niko ne smeta dok snimam videe. I već mi se da ja cijelo vrijeme snimam, a ja ležim. Unesi si, k sebi ne mogu doći. Ok. Oh my god. Gdje mi je do iza? Help me! Ok. Šta da sad idem na duksu, Debra? Ne znam sama više. Trebam pomoć. Trebam psihičku pomoć. E, ova tu je dobra. Jel to ovo u ovaj uska isto, ili? Sad ćemo biti. Ne mogu, nisam. Ne mogu više. Čekaj, daj dalje. Isuse, žile mi do ovu. Gledajte koliko sam ja stegnuta, šta je ovo? Malo bujim kisika. Imamo otvori prozor, a? Nice. Baš mi dobro stoja ova majica. O Bože. O Bože. Vidi. Nemam zraka. Ja mislim da sam si ja zaustavila krvotok. Ovo nemojte ponavljati doma. Molim vas. Treba pomoć. Gledajte mi ruke.
Trebam pomoć, vrti mi se. Uši, to nisam trebala raditi sama. Problem je što mi toliko stišće, toliko uske majice da mi se zaustavlja krvotok, ljudi. Mama! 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 Radila sam 100 slojeva majica, sad ne mogu skinuti, zaustavlja mi se krvotok. Možeš pomoći skinuti majicu? Da! Isuse Bože! Evo gledaj, žile mi idu van. Evo ga. Ajde, ovo drugo sam samo, okej? Okay? Pospravit ću ja sve. Evo ovaj dvakše, evo. Ej, ja sam otvorila prozor, ja sam mislila ću pasti nesu, da mi praviće čut. Ja bit će, mama, mama, ti ništa. Isuse, a ja se ne mogu micat. No, pa crvena sam, jer nisam imala zrak, otvorila sam prozor. Ti ništa, ja, mama, mama, ti ništa, ja ne mogu se dić. Ljudi, nemojte ovo raditi doma. Ako nema ko skinuti... Nemojte uopće raditi, u meni žilave mi ruke. Jedva sam do zraka došla. Uglavnom, brazili moji, malo sam pala u nesvijest, nema veze, to je bilo to za ovaj video, obavezno kupite merch, jel te dira ko buraz, link je dolje u opisu, ostavite vam veliki like na ovaj video, pretplatite se na moj kanal, postanite dvije obitelje burazera, uključite ovo zvonce dole da primite ovaj svaki put kad izbacim nove video, to je svaki dan na 18 sati osim nedelje, i pogledajte ovo, strašno.